Pozdrav svima, ja sam Lux Games, a mi ćemo danas igrati Minecraft. Nastavljamo sa preživljavanjem. U prošloj epizodi smo našli metal, obukli smo se skroz. I ovdje imamo valjda još malo, ili sam stavio u kovčeg. Imamo ovdje još jedan. Ako nađemo šta namestit ćemo i mač. A mi ćemo da idemo da tražimo još metala. Tu sam je pećina je tu bila, a mi ćemo nositi još da kopamo tako. Probat ćemo da nađemo dijamante ili zlato ili tako nešto. Tražit ćemo još dale. Samo da se mi ne izgubimo. Tu je ovdje izlaz, tu ću da namestim tako. Samo da vidim nešto, imam dva štapića, nemam ugalj. Idemo gore po ugalj. Namestit ćemo ovdje kao neke stepenice. Namestimo baklje pa ćemo ići još da tražimo neke jače rude. Malo ćemo uzeti. Tako bit će dosta. Imamo 49 baklji. Nam će još trebati štapića. Idemo malo da sečemo. Sad su nekako veće drva. Tako. Biće dosta. Tako, dosta je. Da namestimo još krampova. Imamo puno krampova. Ovo ćemo ovako. Namestili smo i više nego što treba, ali od viška glava ne boli, tako da nećemo morati da pravimo još. Da, u prošloj epizodi smo napravili metalni kramp.
ima i nekih novih kamena. Tu je andezit i diorit i ima još neki crveni. Ne znam tačno kako se zove. Nikako da nađemo još metala ili još neku pećinu novu. Sad će nam još malo popući ovaj kramp. Evo, puklo je. Neću da kopam sa ovim metalnim, pošto ako nađem nešto pa da mi ne bude istršen. A i svakako imamo puno ovih kamenih. Na visini smo 20. I evo je još jedna pećina. Ajoj. Što namjestim tu jedne tako stepenice da bi mogao da se popnem gore. Ćemo da obeležimo tako. Idemo da kopamo ovde. Pa što tu vidimo odmah ugalj. Na jednom mjestu kad nađete ugalj, tu ga ima jako puno. Evo vidite sami. Igrat ću i spore, to nisam rekao, i kantere. I možda ću igrati FIFA World. Evo je lava. Eno ga i crven kamen. Tu ćemo malo da iskopamo pa ćemo ići u creeper. Nemamo kofu sa vodom da malo ohladimo lavu. Našli smo 5 ruda gvožđa. Znamo da smo upali u lavu. Tako, našli smo crveni kamen. Sad ćemo izaći iz ove pećine. Idemo da ispečemo ovu vodu pa ćemo i onda doći ovamo
da bi mogli da ohladimo tu lavu. Možda ćemo i naći tu dijamante, pošto da ima lave, tu ima i dijamanata. I onda ćemo namestiti jedan kramp. Da bi mogli da iskopamo obsidijan, pa ćemo namestiti tablu za šaranje. Napolje pada kiša. I noć je, tako da moramo brzo ići unutra i da spavamo. Tako. Kiša je prestala, ajde da jedemo malo. Šta tu imamo još? Da malo pretražimo ostrvo. Idemo po još ono Creeper. Danas, kako sam počela da snimam, samo mi Creeperi dolaze. Ali dobro, bar su mi uzeli malo, dali su mi malo uglja i XP. Ne znam da mi sad nastala ta svinja. Tako imamo to da namestimo kofu i namestit ćemo jedan mač. Pošto on skida, jer on ima jačinu 6, a kamen ima jačinu 5. I ovo odložit ću te stvari koje mi nisu potrebne. U stvari ovo će mi možda trebati i ovo. Tako. Sad ćemo ići po malo vode. Evo je voda. Tako, sad možemo da idemo u pećinu. Ne treba nam više ništa. Idemo u pećinicu. Tu ću malo ovdje staviti te stepenice i tako. Evo naš ovaj prvi rudnik. Ovdje smo kopali. Da ohladimo ovu lavu, prvo ću ovu ovdje. Evo to. Gdje je zombi? Gdje se zombi?
Evo ga. Joj, kako sam se uplašio od njega. Ne mogu da uzmem vodu. Nemoj da me guraš u lavu. Nemoj da dolaziš. Jo, šta vas je? Idemo kući. To najviše mrzim kad ne znam gde su zombiji, a čujem zombije, a ne znam gde su. Onda se jako poplašim. Ali ovako se ne plašim zombije. Tako. Sad ćemo ovdje sve da odložimo stvari. I to je bilo to što se tiče ovog klipa, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!